I nastavljamo naš jutarnji program. Pridružio nam se gospodin Bojan Bilbija iz Pripremnog lista politike. Dobro jutro, Bojane, dobrodošli. Dobro jutro. Doktore, tu ste sa nama. Jesi li verovao, Bojane, da će Crna Gora u NATO, koja leti ka Evropi, koja je otvorila sva poglavlja, ali nije zatvorila mnogo više nego Srbija, primiti rusku vakcinu kad su izneverene sve nade da će dobiti neku NATO vakcinu? Pa, to je srpska zapravo vakcina, jer mi smo im dali. Doktor, ovo su nove teorije, sviđu mi se. Oni ne mogu da kupe od Rusa vakcinu. Mislim da im je to još uvijek zabranjeno. Ne, čak je Deripaska ponudio jednu donaciju ruske vakcine. Iako je on bio u sukobu sa prošlom vlašću, ranije je pomogao finansijski, praktično finansirao je referendum za nezavisnost Crne Gore. Ispostavilo se da su Crnogorci najdalje stigli u registraciji ruske vakcine. Pošto u Srbiji kao na švedskom stolu, mi smo mogli i drugu vakcinu da im damo, i kinesku, ali nisu mogli da odmah počnu vakcinisati. Pa, tako je, pa svi sad hoće dosta i tu rusku vakcinu, da. Iako su na početku bili svi skeptični. Kampanja je vođa. Pa najviše su ignorisali. Prvih mjeseci su ignorisali, onda su vodili kampanju protiv nje i na kraju su sad svi žele da je dobiju. Prilike, to je taj neki razvojni put ruske vakcine. Bili su napadi na Orbana koji se opredelio za rusku vakcinu. Erdogan se vakcinisao kineskom, a najavio je proizvodnju ruske vakcine. Pa u ovom regionu ćemo mi da proizvodimo, samo mi ćemo proizvodimo, ja ćemo mi da snabdevamo i druge zemlje koje to budu želele, ćemo snabdevati tom ruskom, odnosno srpskom vakcinom iz Torlaka. I to će biti naša velika prednost, zato što mi nismo bili od početka, nismo bili opterećeni tim ideološkim stvarima, nego smo počeli da gledamo ono što je dobro za naše ljude, da se što pre prosto izlečimo i da počnemo da radimo. U tome je cela suština. Dok i ovi drugi iz regiona to isto žele, i oni žele i da se ove mere završe i da počnu normalno da žive i da rade, ali im je zabranjeno. Zabranjeno im je da... Nije, bilo su pretnje Orbanu zbog ruske vakcine, da nećemo dalje moći da ulaze u Europsku uniju. Sve je to palo u vodu, jer sad jednostavno vakcina nema i svaka zemlja snalazi se na svoj način. Čak najozbiljniji časopisi govore pozitivno o ruskoj vakcini, a čak Nemačka najavljuje da će proizvoditi. Jeste, ali bit će tu još vatre. Očekujem ja tu još problema. Neće to tek tako da se smiri, zato što pokazat će se onda na kraju da ta Rusija koju ste toliko ocrnjivali, da zapravo ona spasava, ona pomaže. I to svakako nije dobro za imidž onih koji žele da uvode sankcije Rusije. Prosto ne ide jedno s drugim. Da kupujete vakcine s jedne strane, i to povoljne. Ruske vakcine su dosta povoljne, koliko ja znam od svih drugih. Ne varam, kineske su zapravo najskuplje. Najskuplje su 140. Jesu, ali njih i ima najviše. Oni mogu da pruže, pa ko je voljan da plati. Dakle, ovo je sve vakcine, i Pfizerova, i Moderna, AstraZeneca, sve i ruska, 3-4 evra. A doktore, ima razlike u kvalitetu u odnosu na cenu? Ili je samo ovo što je i Bojan rekao, ima ih najviše jer su najskuplji, imaju najviše sredstava da se i naprave? A profesor, je li istina, ovde je pomenuto da je najugledniji časopis Lancet, jel se tako zove? Lancet, da. Skalpel. Da je objavio jedan pozitivan tekst, naučni časopis o ruskoj vakcini. Da, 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 objavili su. To je bio šok, jer to nisu novine, to nije propaganda. To je nauka, oni su objavili njihovu studiju, treće faze, da, da, objavljene. Šta su oni rekli za rusku vakcinu? Odlična je. Ima, generalno gledano, odlična ima rezultate. Mislim, jednostavno rečeno, odlična je. Evo, videli smo i ono što je svima suštinski jako važno, da će Torlak proizvoditi upravo tu rusku vakcinu. Koliko to znači, koliko je to važno? Koliko sam ja shvatio, sadašnja pozicija Torlaka je ista kao i Kragujevca u proizvodnji Fijata. To je to, otprilike. Ali ako se pređe na drugu fazu, a to je da se know-how preuzme, trebaju ljudi. Ja ne znam... Ne, ali trebaju i mašine. Teško je i te mašine nabaviti. Prvo ljudi. Znači, mora se napraviti tim stručnjaka. Ja ne znam da li Torlak sada ili ih pravi, mora ili da ih dovuče. Oni su, mnogo ljudi otišlo. Rade u svetskim kompanijama, institut. Da ih vrati nazad, da ih plati dobro. Ne može da ih plati 500 evra.
Ali, Bojane, pratio si, ruski naučnici će doći ovde da kontrolišu, jer ruska vakcina iz Torlaka mora biti apsolutno ista kao ona iz Moskve. Pa to jest, to će i biti ista vakcina, ne može tu da bude razlike, postoji taj, kako se taj kvalitet meri, neću mi sigurno odobriti ništa što nije... I biće nikogu... kontrolisano. Apsolutno, to, i to zaista mora i dosta se uloži, upravo o čemu govoriš, mora se uloži u tu i u opremu, naravno i u te ljude, ali pre svega u opremu, to mora i oprema da bude identična kao tamo gde se proizvodi original. I ovo će biti sad, original. Ta oprema je sa zapada i govori se da će te zapade, one kažu da oni imaju mnogo narudžbina, da mnoge zemlje pokušavaju da naprave svoje vakcine. Evo, čak Francuzi su uložili ogromne pare, ali nikako da završe svoj projekat i da kao ne mogu da nam isporuče tu opremu. Zato će tek na jesen početi prava proizvodnja u Beogradu. Naravno da će uvek se pronaći 1000 načina da se tako nešto obstruira, jer kako to da recimo, ne znam, jedna Španija ili Francuska ne proizvode vakcine, a sada bi Srbija mogla, dakle Francuska koja je dala Pastera i tako dalje, da oni ne mogu još da... Još imaju projekat vakcine. Pa imaju. Tu se vlazi nešto vrlo zanimljivo, o čemu se dosta skoro i ne priča u našoj javnosti. Rusi su prvi registrovali vakcinu Sputnik V, ali Rusi pored toga imaju još 5 projekata vakcine, od koje su neke već... Sputnik Light, onda... Ne Sputnik, nego ove druge. Vektorska, pa... Vektor, pa Čumakov, pa još ima 3 neke koji ne znam... A ima neka Ural koja je za sve viruse. Ima Light, ima... Jeste, dakle imaju... I ja očekujem da ove prve dve, odnosno druga i treća, da će to relativno brzo sve biti završeno. Pogotovo Vektor, da je to već praktično možda i oko mesec dana, ne znam tačno sa detalje. Ali dakle, ta nauka se ne zaustavlja, ona ide dalje. Oni su osvojili jednu vakcinu, već je sada proizvode dosta masovnim u milionskim dozama, ali idu dalje, proizvodit će još. Tako da ja mislim do kraja godine da će Rusija potpuno pokriti ili skoro potpuno pokriti svoje potrebe i da će imati još vakcina i drugih vakcina i u tome jeste stvar. Zašto bi Rusija sad proizvodila za ceo svet kad može da dislocira tu proizvodnju u druge zemlje? Još od proleta su Rusi rekli da je za Srbiju najbolje rešenje da sama proizvodi. I da dobije recept. Jeste, i onda kada je ministar Lončar rekao da će Srbija pravi svoje vakcine, mu se smejali. Što samo pokazuje da mi nikad ne verujemo u sebe. Mi zapravo ne verujemo ni u šta. Iako je Torlak svetski institut bio. Naravno. I ja sam siguran da će oni to moći da urade i da čak da smo mi, na primjer, da je Torlak malo jači nego što jeste u ovom trenutku ili što je bio. On je upropašavan decen. Upravo o tome i govorim, ali da je samo malo u boljem stanju bio. Ja sam siguran da smo naši stručnjaci mogli da učestvuju i u projektovanju i u drugim fazama. Ne, nama su Rusi to nudili. Međutim, u tom času, kad je bio aktivan COVAX program, nama je čak bilo zabranjeno. Čak su bile pretnje da mi učestvujemo u istraživanju. Pa svima je zabranjeno. Pa evo recimo Ursula von der Leyen je juče rekla kako to sad Rusija daje vakcine, hoće da daje vakcine Evropi i drugima, a ni svoje stanovništvo još nije vakcinisala. Recimo, a nikad ne pita zašto, kako može Pfizer i AstraZeneca i ovi drugi da prodaju vakcine širom sveta, a nisu još sve Amerikanci i Britanci vakcinisali. Tako da tu u tom pristupu vidimo... Vakcina je politika. U to vidimo te dvostruke standarde, ali ja prosto mislim da uopšte nije pitanje sada da se ulazi u ta sitna crevca ko zašto sad Rusi ovako, onako. Dajte ljudi, ako imate potrebu za vakcinama, kupujte, obezbedite, jer ceo kontinent od toga zavisi. Evo konkretno i naša privreda zavisi dosta od Nemačke. Ako se Nemačka ne otvori, a vidimo kakva je situacija u Evropskoj uniji, da ništa živo tamo ne radi. Ništa živo. A ovde se proizvode komponente za automobile, za razne... Tako da će to se dešavati. Ceo kontinent trpi i strada zbog te situacije što Evropa ne može da se izbori s ovom krizom. Bojane, hvala najveće. Hvala, profesore. Nastavljamo dalje.